Dobro jutro kolega tebi, dobro jutro svim gledalcima regionalne televizije Pirot. Ja sam u prelepom holu monumentalnog zdanja jedine visoko obrazovne institucije u gradu, visoke strukovne škole za obrazovanje vaspitača. Stariji će se setiti, nekada učiteljska škola, pa pedagoška akademija, bila je jedno vreme i Edvard Kardelj, škola Edvard Kardelj, sada visoka škola strukovnih studija. Jedan interesantan povod, grupa studenata iz ove škole odlazi na Višijadu u Bugarskoj, pa tim povodom razgovaramo sa dve mlade dame ovog jutra. Najpre Nevena Babanić, predsednica studentskog parlamenta. Nevena, dobro jutro i dobrodošlo u program televizije Pirot. Hvala vam najlepše, dobro jutro i vama. Povod zaista lep, Višijada u Bugarskoj, gde se održava, koliko će članova imati vaša delegacija, čime ćete se predstaviti? Pa u periodu od 20. do 24. maja nas 9 studentkinja će predstaviti našu divnu školu na susretima visokih škola Srbije u Bugarskoj i u Sunčevom Bregu. Mi ćemo se takmičiti u izlaganju stručnog rada koje smo obavili sa našim mentorom, profesorom Aleksandrom Spasićem. Takođe, bit će predstavljanje u sportovima i u znanju. Eto, ti si predsednica parlamenta, kakva je bila saradnja sa profesorima, sa rukovodstvom ove škole, koliko si ti zadovoljna? Pa mogu reći, od kada sam ja stupila na funkciju predsednika parlamenta, da je saradnja još više napredovala i mogu reći da to svi studenti osjećaju i da su profesori uvek otvoreni za saradnju, da nam što više pomognu kako bi naše školovanje, a i druge nastavne i van nastavne aktivnosti bile na nivou. Da li si nekada ranije bilo na tim Višijadama, kakve su iskustva, pretpostavljam da svima vama to mnogo znači. Pa, iskustvo koje nosite sa Višijade je fenomenalno. Prošle godine je naša škola isto išla, u manjem sastavu, ali to je bila jedna prekretnica da nastavimo da učestvujemo i da budemo deo svega toga, jer je to jedno fenomenalno iskustvo. Vi se susrećete sa više od 1000 studenata i nije moguće, a da ne razmislite bar neko iskustvo sa njima. Sjajno. Nevena Babanić, čudno ime i prezime, nisi odavde, kakve su to iskustva sa ovom školom, govorimo uopšte i o Pirotu, pretpostavljam da se nisi pokajala što si upravo ovde student. Ovo je moj prvi izbor i od kada sam došla ni u jednom trenutku nisam razmišljala da odem odavde. Ova škola mi je dala i više nego što sam ja očekivala i mogu reći svim studentima sadašnjima i budućim koji budu došli ovde da se neće pokajati za svoje odluke. Eto, Nevena može da bude i sjajan portparol ove škole, a sa nama još jedna mlada dama, i to neobična, najbolji student ove škole, bila i u našem parlamentu, ja mislim da je povod bio dan studenata, Stefana Ignjatović. Stefana, da li sam u pravu, je li to bio povod? Da, jeste, to je bio povod. Ove godine na nastavničkom veću ja sam izglasana za najboljeg studenta. Na osnovu toga ja sam otišla u posetu Narodnoj skupštini gde se održavala jedna svečanost na kojoj smo mi dobili skromne nagrade, dobili smo pohvale od strane predsednika SKAS-a Nemanje Srećića. Na osnovu toga mogu da kažem da je to jedno više iskustvo, nova poznanstva i baš sam zahvalna profesorima ove škole jer su mi omogućili da prisustvujem jedno takve svečanosti. Mora mnogo da se uči kako se stiže do te titule najbolje. Pa treba da se uči naravno, ali mislim da je upornost ono što je pre svega bitno i naravno treba da se uči, treba da se daje maksimum, da se posvetimo školi i da rasporedimo nekako obaveze kako privatne, tako i u školi. Kako su tvoje iskustva sa profesorima, sa studentima? Ne skidate osmeh s lica, pretpostavljam da si ti prezadovoljna kao i Nevena. Da, da, naravno, profesori su stvarno dobri, oni su uvek tu za nas, uvek izlaze nama u susret, baš je nekako blizak odnos sa profesorima za razliku od drugih škola. Naravno, studenti, stekla sam novo prijateljstvo, tako da mislim da će to i da potre i baš su mi dobro iskustvo.
I ti ideš na tu višijadu u Bugarskoj, koji će biti tvoj zadatak? Moj zadatak jeste da učestvujem u takmičenju znanja, to je test iz opšte informisanosti, tako da sam deo tim. Dobro, ja vam želim mnogo sreće da predstavite i Pirot i svoju školu na najbolji mogući način. Kolega Ranđelović, imali pitanje iz studija? Da.